I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Kao što možete da vidite po nazivu našeg videa, danas igramo Minecraft. Tako da lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i možemo odmah da krenem. Znači ovako, danas igramo Minecraft preživljavanje. Ja sam ovo i ranije igrao, tako da ovo je prva epizoda i ja se nadam da će svidjeti ovaj video i idemo odmah play. Tako da lajkite ovaj video i subscribe se na moj kanal ako vam se naravno svidi ova epizoda Minecrafta. Ok, znači tu imamo ovdje, znači ja sam ovo i ranije igrao, pa zato mi je ovo ostalo od prošlog puta. Tako da idemo ovdje da kliknemo, pravi se svet. Ljudi moji, ovo je moja kuća, ja sam ovdje, znači stao. Gledajte, ocenite mi dolu u komentarima moju kuću od 1 do 10 i baš što sam napravio također. Tako da, ajde kao ovo prva epizoda da bude, ajmo malo, nećemo ništa praviti u ovoj prvoj epizodi, nego u drugoj nešto da napravimo. Evo ovdje sam malo, gledajte ovo što sam napravio. Od 1 do 10 pišite u komentarima kako vam se sviđa moja prva kuća, tako da odlično. Ok, otvori se, ovdje je krevet, ovdje je mala neka ostava i tu ima ovo trave, tako da ovo ćemo malo da sklonimo. Nisam završio plafon, znači moram još plafon, ne smije pauk da mi dođe od uzgore, tako da moram da to sredim. A ljudi moji, kao prvo, ovdje ima malo reklama, tako da to ću ja da preskočim sve. E, ajde sad, dobro. Čekaj. Imam ovo. Kako se jede ovo? A nisam još gladan, dobro. Ok. Čekaj. Ajde, ne mogu da uđem ovdje. Čekaj. Ne mogu da uđem. Moram da gledam u nebo da bi ušao, jel da? Ne mogu da uđem u inventory. What the fuck? Ljudi moji, čekaj. Šta se dešava, bugujem igrice. Ok, ajmo mi ovako. Napravit ćemo jedan mač, jedan kameni mač, pošto nam je ovaj pri kraju, kao što možete da vidite. Evo ovaj, on nam je pri kraju. Tako da, ajmo mi sad da... Čekaj. Da napravimo plafon u ovoj epizodi, da bar nešto uradimo u ovoj prvoj epizodi. Pa onda... Ok. Idemo sada ovdje. Čekajte ljudi moji, samo nešto da vidim. Idemo da restartujemo igricu. Tako da, ajmo. Ne! Gdje sam sad ušao? Ušao sam u neki drugi svijet, to nije taj svijet. Nije. Moram da uđem u onaj Minecraft preživljavanje. Opet sam ušao u creative. Joj, ovo je bug neki ljudi moji. Čekaj. Moram opet survival treba da piše. Joj, zbuni me sve. Okej. Da vidimo da li sad funkcioniše. Ne. Kako sad ja da uđem u inventory, molim te mi reći. Nema veze, nebitno. Ajmo sada mi, lepo, ok, ovo ćemo da srušimo. Dobro. Ok, ustani, ajmo da vidimo šta možemo još da napravimo. Dobro. E, ovdje je inventory, kako sam glup, ne znam gdje je inventory, evo ovdje. Ok, imamo drt, imamo stone pickaxe, imamo i ovaj neki kameni. Imamo da jedemo, tako da još nismo gladni. A sad idemo da kopamo malo drveća. Da kopamo. Da sečemo drveće, što da ne. E sad, uzet ćemo ovu jednu sikiru i idemo u pustolovine, ljudi moji. Znači, nova avantura je krenula. Tako da, nadam se da ste jedva čekali da snimim Minecraft. Ono osjećaj svežine. Ljudi moji, pitate se zašto ja ovaj video snimam ovako kasno. E pa zato što nisam mogao ranije, imao sam neke obaveze, radio sam domać iz biologije, neka mitoza, mejoza, to u 7. razredu, mnogo komplikovano. To nešto komplikovano, tako da, što bi moj drugi iz škole rekao, to nešto komplikovano. Ok. Čujem zombije, tako da moram da se pazim zombije. A gdje je taj zombi, ne vidim ga. Ok, imamo tu neku pećinu i u toj pećini je... Niko, dobro. Sad sam se zeznao, sad kako da izađem. E, treba mi kamen isto, tako da mogu i kamen da uzmem. Ajmo mi kamena, uzit ćemo kamena da se popnemo samo gore. Ne trebalo nam za ništa drugo, nego da se popnemo.
Nećemo ništa sa kamenom u prvoj epizodi raditi, samo onako. Okej, ajde uđi. Imamo 14 komada. Čekaj, uđi. Stavit ćemo ovde. Evo ga, dobro. Čekaj. Sad sam se zeznuo malo. Uzet ćemo ovde ovo i srušit ćemo logično. Tako da, ajmo sada da se popnemo. Moram da se sklonim da bi se ja lepo popao. Skoči. Ovo mi smeta. Dobro, ne mogu da skočim od ovog. Upao sam u pećinu, nisam trebao, ali ljudi moji, u ovoj epizodi nećemo ništa posebno raditi. Vidio, kakav sam ja, joj, neću ništa reći, neću ništa govoriti, ali kako ja sad, ljudi moji, ovdje završavam video, šalim se. Dugo nisam igrao Minecraft, pa malo me zbunilo ovo, nisam igrao čoveče 2 mjeseca Minecraft, ne, mjesec dana nisam igrao Minecraft, zato što... Ako ne za te ljudi moj, znači meni se ugasio YouTube kanal. Mislim, nije da mi se ugasio, ali kao stavili su da se tvoj kanal briše za 30 dana, jer nemam 15 godina još. Tako da, to je mali problem i još vam to nisam rekao. Evo, sad vam kažem, poslije 30 dana snimanja za YouTube, evo, danas vam to kažem. Tako da, štet, meni je jako žao što se to desilo, ali nema vez, idemo sad sve iz početka. Ovdje imamo cveće za devojke, ovdje imamo, pardon, ovdje imamo, dosta više, ovdje imamo cveće, drveća, vrata, što su mi ostala malo, tako da, to je sve super. Treba nam drveće, a nemam pojma i nemam predstave gdje se to nalazi, tako da, svinja mi treba, njam. Svinjo, moram te ubiti ovako, nemam vremena sada da iskorištavam ovaj mač. Zanemarte što kašljem, nisam prehlađen, ali samo onako kašljem. Imamo tu ova smeđa drveća, tako da, uzet ćemo ih, malo je daleko od naše kuće, ali nema veze što ima veze, uzeli smo, vidite, ja rušim sa pikeksom jer ne znam šta radim, što rušim sa pikeksom kad imam ovaj X, odnosno sikiru, nema veze. Inače, ja ovaj video neću editovati i da, posle ovog videa idem odmah da snimim Stumble Guys i to je to za današnji dan, tako da... Danas je bio jako uzbudljiv dan, znači bilo je jako smiješno u školi, pazite ovo, pazite. Kravo, gdje si? Gdje si, kravo? Ubio sam te sa eksom, jer šta ima veze? Mogu i ja da te ubijem valjda s eksom, Evo ljudi moji, tu je naša kuća, nismo se nigdje izgupili, što je odlično. E sad, koliko smo uzeli komada? 8, nije 9 nego 8. Sada, izgubili smo jedan batak, tako da ovdje imamo našu baštu, prelepu baštu. Nisam teo sve iz početka da snimim, sve iz početka da krenemo, da pravimo našu kuću. Pošto sam već ja napravio svoju kuću, ne bi sve iz početka da krenem jer to mi je malo glupo. Tako da, ajmo mi sada da, kao da je ovo druga epizoda, ali ovo je prva epizoda, tako da, šta je? Opet reklame, ljudi moje, ali nema veze, Ajmo mi da uzmemo ovo iz naše prelepe bašte. Ne ovo, ali nema veze. Uzet ćemo ovo, ovo je pšenica. Tako da, ajmo sad opet to da vratimo, da zasadimo, što da ne. Gde mi je seme? Ne treba mi ovaj šovel, šta će mi ovaj šovel? Ljudi moje, ipak ću ja editovati ovaj video, zato što nešto sam se zeznuo. Znači, ipak ću ja da editujem ovaj video, zato što volim da editujem, što da ne. Pada noć, znači, kao što možete da vidite, logično, pada noć, nisam ćorav, što mi s kuću, neki glitch, kuća mi nestala u trenutku, nema veze. Idemo sada da uzmemo,
ajde da gledamo sa vama zalazak sunca i to je to. Znači, završavamo ovu epizodu Minecrafta, tako da, eto, ljudi moji, ništa posebno nismo radili. E, sad, ljudi moji, čekajte, ovako. Ajmo mi prvo da pojedemo ovaj jedan lep, što nam je tu ostao u inventoriju, i to je to, pojeli smo lep. Ajmo mi malo da spavamo, laku noć, ljudi moji, tako da, lepo spavajte i vi. I sve najbolje, sve najlepše želim, tako da, okej. Okay. Idemo sad ovde, okej. Okay. Samo da vidim da mi je, evo ga. Uzeli smo ga. E, ne. Nećeš tu da stojiš, jer trebam da napravim plafon. I to je to. Znači, ništa posebno, samo sam hteo da vam pokažem ovu moju kuću. I to je to. Nismo je gradili, nego ja sam je već napravio na svom drugom YouTube kanalu, kojeg više nema. Tako da, odlično. Mislim, nije baš odlično, ali odlično je što snimam Minecraft, jel tako? Meni se baš iskreno sviđa Minecraft, a vama pišite dole u komentarima. E ovako, ocenite igricu od 1 do 10. Meni čista desetka i brutalna igrica, tako da, okej. Okay. Znači, napravili smo plafon, sad nemam baklju. Da li imam ugalj? Imam jedan samo, jel mogu baklju da napravim sa jednim ugljom? Mislim da mogu. Sad ćemo da vidimo, okej. Okay. Uzim baklju. Mogu da napravim baklju, slučajno sam nešto drugo napravio, ok, imamo 4 baklje, tako da jednu tu, jednu ovde i jednu ovde. 4 baklje su tu sve, tako da ljudi moji, ništa ljudi moji, ovdje ćemo sada završimo ovaj video i ako želite još Minecrafta, druge epizode, lajkite ovaj video, ostavite 2 lajka na ovaj video ako želite drugu epizodu Minecrafta, tako da ako želite par 2 i tu imamo cveća, tu imamo latica, imamo crvenog cveća, imamo ovih, imamo jedna vrata su nam ostala, 8 drveća možemo da zasadimo, tako da to je super. I ljudi moji, tu nam je ovaj mač koji je zamalo ripno, tako da, okej. Okay. Imamo 14 semenki, čekaj, zaboravio sam da posadim ovo seme, tako da ajmo mi to odmah da uradimo. Bukvalno nisam se ni setio to da uradim, ok, ajmo mi to da brzo posadimo, tu, e, super, sad idemo ovo, da nam slučajno neki mobovi ne dođu ovde. Uskoro pravim ovu XP farmu, ljudi moji, ovo je već naraslo, čekaj, ajmo mi to da pokupimo, pokupio sam, čekaj, ovde stavimo, sad još samo da pokupim ovu pšenicu. I to je to, ljudi moji. Tamo je još naraslo, ne mogu sad da kupim. Uglavnom, ljudi moji, ja se nadam da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, lajkite ovaj video i subscribe se na moj kanal. Ok, izađi iz česta. Ljudi moji, znači, završamo ovaj video sa mačom. Lol. Ok, ljudi moji, znači, hvala što ste gledali ovaj video. Ljudi moji, znači, ja uvijek prekidam snimanje, ali nema veze, zato što reklame su u Minecraftu, znači, žestoke reklame, ali nema veze, ja to preskočim. Hvala Bogu što može da se preskoči snimanje. Mislim, ovdje u snimanju možete da zaustavite snimanje i da preskočite, tako da, hvala Bogu što to postoji, ta opcija, tako da, uglavnom, ljudi moji, znači, sve najbolje, sve najljepše želim, danas je baš lepi sunčan dan, da lepo provedete ovo večer, ovu noć, i to je to, ljudi moji, znači, sutra je petak, zadnji dan u nedelji, i sutra još idem u školu, tako da, ljudi moji, uskoro idem na ekskurziju, tako da ako ne znate, idem na ekskurziju negde, Resavska pećina, Despotovac. Uglavnom, ljudi moji, sutra ide jedan video vezano za to, uglavnom. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!